neka domaća, ono kao 100-400 kinti, brate, obrok, ono, sediš, brate, na livadi, gledaš, brate, ono, prostranstvo se, ispred sebe, znaš, kakav restoran, to nemoj za mene, to, tako da buraz, ono, tu nema greške, nema koji da kaže kao neće, neće to. Samo, brate, mislim, bar po mojom iskustvu, a brate, radim to. Samo zdrava priča, dobra priča. Upravo. Hoće da bude uvod za vlog, brate, zdrava priča, dobra priča. Zdrava priča. Vloga, zdrava priča, Brezovica gora. E, momci, dobrodošli kod Bobija ovdje na Brezovicu. Bolje te podno naši. Brezovicu. Brvnara Brez. Posto ćemo da vas provedemo. Šta mi tu gledamo co tamo? Šta je ono da? Gledamo... Partizane. Pozadje, Partizani Tirana, pošto blizu. Partizani, Sabah sa Šejtanom. Ti zato rekao snajku jedno da vidiš. Neka pričeka još malo. A šta još malo, taman? Batamare, ćeš moći ti ovo, a? Joj, brate. Sinoć smo jeli za dva dana. Pita sa zeljem, a i šarski sir? To, brate. Domaća pita, šarski sir i ptarski jogurt. Kako Kidaj. Ide onaj, ona stranica Influencers in the Wild, brate? To smo mi, brate, sad. Influencers in the... Wow. U pravoj divljini. Da, da. Prijatno, brate. Hvala, brate. Bobi, gdje nas vodiš danas, brate? Danas idemo na Jažinačko jezero. Ježinačko jezero? Jažinačko. Jažinačko. Jezero. Prošli put smo išli na Livadičko. Livadičko. I ko je lepše? Pa, što se tiče pogleda Livadičko, a što se tiče terena do samog jezera Jažinačko. Znači, teren je zajeban. Baš je živopis. Iskusno. Ništa, momci, čuli ste, teren je živopisan, tako da spremite se. Spremni smo. Pa nisam vas pozdravio, pomaže Bog i dobrodošli još jedan vlog na kanalu Kvarc 313. Evo nas u Štrpcu, podno Brezovice, kod brata Bobija u njegovoj brvnari koju je sredio, snimali smo to još prošle godine. Ali evo sad je konačno sredio, prima goste, vodi ture i sve izgleda jako lepo. Vidjeli ste malo kadrove unutra. I danas idemo na jednu lepu šetnju. Prošle godine smo bili na Livadičkom jezeru, sad idemo na neko drugo jezero. Kako je rekao se zove? Ježinačko jezero. Ježinačko. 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 Eto, na Ježinačko jezero. Ima nekih 15 km šetnje u oba pravca. Kaže da je super teren, da je super pogled. Snimit ćemo vam sve, prenećemo vam ovaj... Što vernije to. I onda sutra nastavljamo dalje na goru i ostale putešestvije, ali danas je fokus na Brezovici, na Šar planini, na Ježiničkom jezeru. Meni piše ovdje kao pritisku 1450, pa dobro, on gleda po pritisku. Jeli Bobija, nisi stavljao ćirilične table, ništa? Pa ovo ćirilične.
ste popili se na vrh, pa spustili na drugu stranu. Yes. Mogli ovde da izađemo iz suvog potoka sa druge strane. To. Sada, kako za se zove ovo mesto? Preslap. Preslap, tako se zove. Preslap. A tako se zove selo odakle potiču moji kod Crne Trave. Crna Trava. I pitanje, neće više ni kablove da stavljaš, niko. Kupiš kabel, imaš za sve ili dva, tri kabla. Reci kakva je rasprava, brate, na ovo. Pa i treba, brate. Jebi ga, brate, treba. Mi smo ono, i za nauku i za prirodu. Da. I za kapitalizam. I za pivo i za rakiju, brate. I za kapitalizam i protiv kapitalizam. I za jagnjetinu i za prasetinu. Pa sad vi vidite čiji smo i koji smo. Elevaciona, od japanske reči elevacion. Cion. I brate, ništa, napravimo pauzu i posle ćemo da idemo gore, brate, malo se oblači, ali sve to po propisima. Dobro, mare, dobro budu. Evo, Bobi nas laže već sat vremena da ćemo da stignemo do lovačke kuće i konačno smo stigli. Pa ne znam, posle nekih dva sata. Mislim da smo pešačili toliko, a? Pa ne znam, oko 9 smo možda krenuli. 9.15, sad je 11.15, to je to dva sata. Stigli smo do lovačke kuće na nekih 2000 metara nadmorske visine. Imamo još nekih sat vremena do Velikog Jažinačkog jezera. Ima sat vremena, još dva sata, ubi nas, brato moj. A reci mi, kuću koriste i dalje ili ne? Pa samo nekog kad je nužda, na planinari, ukoliko uhvati neko nevreme ili neko kampuje. Pa vidim da je otvorena, zapuštena nekako deluje. Pa baš je oronula, propala, razrušena, nažalost. Treba dosta ulaganja i bilo bi lepo da se to opet obnovi. Opet će neko da poruši. Tako da pa koliko toliko se zaštiti, ali opet, šta znam, nema ko to ni da, kako ja vidim, sredi. Osim mi malo ako se organizujemo. Tu je inače Ćopovi Zagorac dolazio 50 i neke da lovi, puštali mu divokoze i arebice ovde da lovi i tako je to. Dobra stvar kod ovog uspona je što je dobra hladovina dobrim delom puta. Četvrtina puta je u suštini pod suncem. Sad ćemo vjerojatno da dođemo na deo gde je golo, jel? Jeste, ali kako je vreme, nećemo ni tu da vidimo sunce. Da, sad se oblačilo u suštini. Na 2000 metara vreme možda se promeni vrlo brzo i vrlo lako, tako treba biti pripremljen, ali ljudi koji dolaze na ove nadmorske visine, za razliku od nas, to znaju i onda su spremni i ponesu sve. Naravno, poneli smo i mi sad. Vaše vode. Dobri Dule sa Avale nije krenuo, nema ko da nam stenje. Dobri smo kondicionom. Pozdravljamo ga ovim putem. Ništa, da odmorimo malo, popijemo vode pa idemo dalje. Ali vidi, nije toliko loše stanje, Bobi. Samo malo stolarija da se sredi staklo, da se to vrata za mene, ne znam unutra kako. Važno da krov nije propao toliko da ne prokišnjava. Pazite i to, da ne bude buč. Evo. Ovde je bilo stepenište za gornji sprat za spavanje. To je zatvoren sad, kapiram da je loše. Dolaze. Ima dušeka, ima, znači ko ima šator, ko vreću za spavanje, ovde može da prespava, može vatra se založe, rekao bi da je u funkciji. I zbog toga smo reči zatvorili preko zime da ne bi vuklo toplota, da ne bi odlazila gore toplota. Da. Tako da. Dobro, lepo, ali šteta što jebi ga nema neko ko je organizovano, to vodi računa i malo, mislim ovo bi bila baš atrakcija. Doći ovde prespavati da to, ali mislim kad je svačije i ničije, onda je najteže tako. Pa da. Nažalost. Pa da će dođe neka bolja vremena. Evo tu ima i ulje neko, ima i sitnog drva da se zapali vatra, znači opet neki ljudi koji pukaju prolazi to. Stepenište koje od drveta sve su lomili da bi uložili vatru, da. Dobro, sad je pitomo na planini, ali kad je, da, evo. Sada je sve ovo urastlo, inače pre nije bilo uopšte borova. Da, bilo je goli. Zbog pašnjaka, zbog... Kako bi to mogla se srediti da ovde prespavaš? Brate, znači zanoćiš ovde tu, založiš vatru uveče, bleja, na 2000 metara si... Brutalno mesto.
Evo, ložili su ovde, samo što ima gomila smeća i loma i svega. Kad sam vodio monah iz Visokih Dečana, bili su mi predložili da bude ovde kao ispostnica, pokretnica za putnike. Ali koliko bi to zaširalo? Moralo bi da se dolazi, da se, pa to ti kažem, da, čim bi krenulo se skuplja, da se skupljaju ljudi, da se radi dobra priča, bio bi problem. Loše protumači i onda... Tako je. Posle 3,5 sata pešačenja, realno može za 3 sata, ali nismo žurili, tu smo na Jazinačkom jezeru, Ledničkom. Prošle godine smo bili na Štrbačkom jezeru, koje je malo veće, ali ovo je predivno i nestvarno izgleda isto kao i svako drugo Ledničko jezero. U dužini oko 120 metara, u širini 80, mada je sad nivo vode najniži, ali kada se topi sneg sa šare, sa ovih vrhova, vidite koje su stene tu kad se topi sneg. Nivo vode se podigne dosta i onda preliva dole i nastavlja niz potok. Oprali smo noge u ledenoj vodi, snimamo malo dronom, uživamo, pravimo pauzu i onda ćemo krenuti drugom stazicom niz potok nazad. Naravno, ako neko ima želju uvek da dođe da obiđe ova jezera, da obiđe Šaru, Brezovicu, uvek se javite Bobiju, nećete imati nikakav problem. Prošle godine smo rekli isto, ima ogromnu stranicu na Facebooku, Brezovica Šara, tako da možete i tamo da mu pišete, možete da ga nađete i na Instagramu i da ga zamolite za pomoć i da platite njegove usluge, naravno. Tako, Batamare? Sve si rekao, komator. Da, sad smo malo pametni bili, poneli smo faktor 50, namazali smo čelenke, vratove i dosta je lakše. Evo, izuzeo sam se da uživamo, da se sjedinimo sa prirodom, kako nas uči naš sensej Zirojević, jel' tako, brate? Tako je, bre. Tako je, bre. Eno našeg vodonoše. Najmlađe smo poslali bosog po vodu, jer nije baš slušao do sad. Prošlo leto sam kupio, samo što se pojavio, uzeo sam Mini 3 i ostao mi je kod ispusnice Svetog Petra Koriškog, tamo u Kabašu. Znači, bukvalno sam ga koristio dve nedelje, tri leta sam imao, ovaj sam sad pozajmio drugara, ali imao je neki onako hard landing, pa ne šljaka baš najbolje, ali završit će posao. Vidite vi sami po kadrovima da ipak završava posao. Da smo poneli plinsku bocu, evo izvorska voda, skuvamo kaficu, kao ono Peter McKinnon tamo po Kanadi što se loži. Srndać nam prisao. Srndać je pobegao, nismo poneli pušku, ali bit će prilike. Pokojni Mare. Bog dušu da mu prosti. Nismo snimali spuštanje, to jest jesmo nešto malo telefonom. Ali išli smo nekom drugom stazom, niz reku, niz taj potok. Taj put jeste kraći, nama su zasijale oči kad je Bobi rekao da je kraće sat vremena, ali ima razloga, kraće je zato što je veća strmina, normalno. Tako da ja i Mare, kao i uvek, u patikama koje nisu adekvatne za ove uslove,
Znači, crna bogibija, ja sam pao dva puta, od toga jednom sam udario ovde usnom i rasekao malo, imao sam sreću što nisam žvajznuo kamen neki. Ali smo se spustili, Mare omašio put, ušao u neko šiblje, pa smo uleteli u neke koprive, tako da... sve u svemu vredelo je, stigli smo, evo smo opet kod Bobija ovde u Kolibi, Brvnari, da istuširali se, sredili se, idemo kod naših prijatelja na večeru, ručak, i onda idemo put Prizren. E, evo dan drugi, to jest dan treći. Sinoć smo stigli u Prizren, spavali smo u Arhangelima, danas je praznik, Preobražanje Gospodnje, evo bili smo na liturgiji. I 9 je sati, krećemo polako za Dragaš, da se nađemo sa našim bratom Zećom. Idemo dalje po gori, spremio nam je jeku jagnjetinu i klopu i kaže da idemo i do Albanije. I vidjet ćemo gde nas put nanese sve danas. I ideja je da idemo na Veliku Rudoku, na vrh od 2660 metara, tako nešto. Kako ćemo do tamo, da li ćemo džipom, da li ćemo pešaka. Za pešačenje nešto i nismo, ali dobro. Te sve boli, co, priznaj. Bole me leđa sad, juče sam me bola kolena, sad je prešao na leđa, ali ništa strašno. U treningu sam. Nije to za tebe ništa. Čiča je ko nov. Čiča je ko nov, brate, malo smo se duhovno okrepili, a sad ćemo i fizički da se kovarnemo. Tako je, tako je. Manastir znate, snimali smo dosta puta, tako da sinoć nismo palili kameru, odmarali smo, pričali smo i uživo. Malo je po jedan, po dva, a? Ma bre, ja ćemo polako ovako. Ovo je jedan šta, a posto bre, evo zezaš. Zavisi šta si posle spremio. Posto je bitno. Posto rekli smo, ja mi je tim. Jesmo. Kraju, slobodno im ispričaj nešto. Pa ništa, evo gora, protire se na teritoriju nije oko 350 kvadratnih kilometara. Broj 18 sela u gori, 9 u Albaniji i 2 u Makedoniji. Isključivo naseljena Gorancima. Pre 99. je bilo nazivo oko 20.000, u svetu nas je možda 50. Trenutno ostaće negde oko 7-8.000, kad odu ovi gastarbajteri. Ali mi ćemo ići na najveći vrh koji je posle razgraničenja, to je bilo, mislim, 1998. Marko, razgraničenje između Srbije i Makedonije, i bio je u Makedoniji, sad je prvi pao nama, veći je od Đeravice, jer je Đeravica do tad bila najviše, 2500. To je, znači svi misle da je Đeravica dalje. 605, da, za 4 metara je ovaj veći. Velika Rudoka, tako? Da, Velika Rudoka. 2660 metara. Inače, uspon je veoma blag sa naše strane, ovamo mislim sa makedonske strane, a većina ide sa makedonske strane i mnogo je naporno. Mislim, ima dosta da se pešači. Znači, gore na vrhu je maltene granica. Da, da, na samom vrhu tu je granični kamen. Evo ovde Vučijamo, ovaj deo sad, prelazimo dole prema Mlike, desno je Vranište, pravo je Mlike. Evo ovde je jedna, ovde zahvat za još jednu mini centralu, ima jedna dole, dve, tri, četiri na ovoj reci su samo mini centrale postavljene. I što je najgore, imamo 13 mini centrala, a najčešće nemamo struju. Evo sad i tokom leta po 5-6 sati isključi, ovde je dobro. Zeću se iseljavaju ljudi, ide i dalje. Idu i dalje, da. Čekaju svi pasoše da dobiju bezvizne. Pa, to će biti tek najezda, ako bude bilo, onda će biti stvarno će. E, koliko sad, znači samo onak, evo da kažeš, gori sa ove strane, da kažeš, bez Albanije i Makedonije, koliko ljudi ima? Pa oko 7.000 najviše. Nemoj veze.
7000. Evo ovde se skupljamo za Đurđan, ovo mesto se zove Vlaška, ovde je centralna proslava, znači ovo polje, ovo dole, vamo. Ovde je zastave, Marko, sve ima samo srpske. A zato na srpskom jeziku nastavlja? Da. Posle jedno 45 minuta vožnje džipom, parkirali smo ovde i idemo na Veliku Rudu. Došli smo džipom dokle god, ono, maksimalna tačka koja može i prostranstvo nepregledno. Eto, na sve strane. Što kaže Zećo, veća gora nego cijelo Kosovo. Tako da idemo na najviši vrh Srbije. Velika Rudoka, 2660 metara. Nekada je za najviše vrh važila Đeravica, ali po novim merenjima Velika Rudoka je viša za 4 metra. Nekada je pripadala Makedoniji, pa po razgraničenju onda je pripala Srbiji. Moj najviši vrh do sad, nadam se. A koja je visina, tačno? 2660. 660, okrugla? Da. Spustili smo se prvo pešaka sa vrha, pa onda džipom. Uspešno, nije bila kratka vožnja. I sad smo u mesto Kruševo, blizu granice s Albanijom, seli da ručamo. Čekamo jagnjetinu. Prijatno, Zećo. Hvala. Izvolite. Prijatno, momci. Ajde, živeli, pećko pivo. Živeli. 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 Živjeli, Zećo. To se zove ovamo i živjeli, brate. Ovo se zove maza zovu, brate. To ti je ovo sir sa šarski sir, paprika, salate. I tamo na TV-u čujete zurlu. Voliš ti da slušaš zurle, brate?
obožavam. Kad si gajbi sam, a... Pa, vrate, da, i u kolima, i kad sam sam, onda odvrćem, ali kad odvrnem, onda otvorim prozore, da čuju svi. Aj se! Gavu u zelenu. Bukvalno. Brate moj, hvala ti. Prijatno. Hvala ti. Možeš li kad da mi napravimo sad? Što ćemo? A, može. Evo, ovo jagnje je paslo po gorama. Organski. Da. Ajo, prezi. Nije moglo bolje da jedu. To, prezi. Ovako. To, tako. Eto sad. Nagneš, pa se spustiš, pa se nagneš. Pa se spustiš, brate. Vidiš ti kak ti je. Romantika, brate. Jes. Jes da mi neko boja, treba im neko... A da nije fići, ali nema veze, jeste, brate. Daj šta daš, brate, u planini smo. Ali da ti je žensko ovdje, ti bi predstavio gona, bi visila gore, razumeš? Morali pa će, bi dve žene. Pa bi se vratilo. Morali bi se vratilo. Ajmo. Čekaj, ja ti kurac. Aj sad smiraj, kurac. Čekaj. Da ga prizem. Ođe, se dvije se. Zdravljak što držite. A, oni su odavde? Ali keg mi je kuća otprilike. A ko će ih znati kuće, sad vas slažem jednu. Pošto mi svratimo kod njih, ono često. Marko, odavde... Čekaj da slikam selo, da mu slušim da ih zezamo. Zabeleži to. Sad, kad smo već ovdje. Nek Zeća kaže o selima ovde okolini gore i ko su poznate znamenite ličnosti iz ovog kraja. Evo. Znači, trenutno smo u selu Zli Potok, ovdje je rodno selo legendarnog Fahrudina Jusufija, pa ćemo posle da odemo u Globočicu, to je rodno selo Zulfera Avdije, dole je Mlike, rodno selo ovoga Sulejmanija, reprezentativica Miralema Sulejmanija, i imamo još jednog fudbalera, goranca ovog Elmaza. On je iz Makedonije. Ali iz našeg Goranac, iz Urvića. Znači. On je u Lazio igra trenutno. U Lazio. A ti da nije prešao sad negde u Englesku, u Premier Ligi. I je ispričao za Silvano. I iz Borja je rodom poznata pevačica Silvana Armenulić, inače Barjaktarević. Ona je bila njeni preci, ona nije rođena u Borju. Znači, njeni roditelji su rođeni u Borju, bili Barjaktari, pa u Bosni su promenili prezime Barjaktarević, posudala za Armenulića i legendarna pevačica. I plus Hari Matahari, Hari Varešanović, Hari Varešanović iz Borje. Iz Borje. To ta dva sela su Borje i Šištevac, izuzetno popularna sela i sa najvećim brojem intelektualaca. Eto. Najpoznatiji, čak i bio predsjednik. Molim? Pa je li do vode ili do vazduha tamo? Ima nešto. Ili do slaboda? Do genešta. Ali ovamo je česma cara Dušana, da zapamtite. E, to je. Ovo je gore, znači, careva česma čuvena, gde je car Dušan pio vodu jedino iz... A li ima voda još? Može ima, da se... ima. Ima, možda se dođe, voda je gore. I... Mada je to rijetko, odlazimo. Ali označeno to kako je? Možda... Pa nije označeno, nije. Nema... Pa nije bi baš bilo lepo da piše. I da je označeno bilo... Nije trago... Da. Pa ne zna se, možda će se vremenom označiti. Označit će se. A zašto se ne bi označila? Na kraju to je istorijski... To je... Što bi to falilo se to označiti? Spomenik. Pokaž, pa... Ma i to je i više od spomenika. Makijato. Takva vremena se briše istorija. Espresso još jedan za koga je? Mene. Nemoj espresso, meni makijato. Koliko ima u Zli Potok trenutno stanovnici? Ne trenutno, mislim koliko se... Cela godina što živim ovde okolo 220-230. Pa to je Arevi u pravu, 250, taman. Inače, ovo je najlepši pogled u gori. Thank you.
E, dobri moji, evo, završavam vam ovaj vlog 2 mjeseca posle našeg puta na Brezovicu i na Goru. I, nažalost, ništa se dobro nije desilo, situacija je mnogo lošija, nažalost, poginuo moj brat Stefan dole u Banjskoj i eto, hoću da se sećamo Stefana i Igora i Bojana koji su izgubili život dole. I eto, da vas ohrabrim i da vam kažem da je jedina uteha našim ljudima, jedina pomoć da i mi dolazimo i da ih obilazimo i da ne okrećemo glavu na ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji. Naša braća na jugu Kosmeta su to već prošla i nažalost tad niko nije pričao o njima, sad se sve to dešava našoj braći na severu, na severnom delu Kosova i Metohije. Ozbiljne represije, hapšenja i sve ono što se desilo u Banjskoj, ne ulazim u to kako se desilo i zašto se desilo, ali dalo im je vetar u leđa da maltretiraju naše stanovništvo još više i to je neki onako tihi pogrom gdje će porodicu po porodicu polako seliti, pod pritiskom će ljudi pucati. I nažalost ne vidim šta će se promeniti u bližoj budućnosti, ali ono što znam je to da možemo da pomognemo našim ljudima dole, da treba da nastavimo da odlazimo dole i da ih obilazimo i da obilazimo naše svetinje, jer to samo može da im da vetar u leđa da opstanu tu i da izdrže ovu situaciju. I da se nadamo boljim vremenima i vremenima kada zaslužimo da Kosovo i Metohija opet budu naši. Eto, ostajte mi dobro, budite mi zdravo, živi bili, vidimo se u nekom sljedećem vlogu. Ćao!